Dobar dan, Stevo. Tu Dobar smo. dan. Da. Dobro, danas si svečano proslavio. A ne znam baš da smo proslavili ili obeležili. Da. Ne znam šta sam tim prilikama radi, šta tu, ranijih godina kada sam to nešto počeo da obeležavam, takve neke datume, onda su mi sugerisali da tu nema ništa svečano, da nema ništa, ja, nego da je to kao neka vrsta, tako da sad više nemam pojma. Kada ljudi obeležavaju, ne znam, to je bila jedna godišnjica aprilskog rata, jel, odbrane grada u Drugom svjetskom ratu, i sad, s obzirom na sve to kako je to ispalo i šta je to bilo, ne znam, tu čovjek kako da se postavi prema tome, da li je to nešto, mislim, i kad je nešto tužno, može da bude svečano, sad, kako to sve čovjek da napakuje, nemam pojma, ja onda uvek to okrenem, pogotovo što je nekako ostalo, neki opšti stav je o tom ratu da, valjda zbog onoga što je bilo posle toga, pa 41., 2., 3., 4., 5., pa što je došlo posle, nekako je taj rat i sve to što se desilo u tom kratkom vremenskom periodu, tokom aprila, tumačeno kao na najgori mogući način, jel? Mislim, loša država, kralj izdao, svi izdali, onda smo došli mi, jel? Koji smo to nešto popravili, mi pobednici, i sad ima toga, ima i da jeste negde i tako, nije ni sporno, ja onda to nekako uvek okrenem na ono što je meni zapravo, što bi rekli, Sremci light motiv u životu, a to je da, kako kaže Rakić u ovoj pesmi na Gazimestanu, zaljuljano carstvo survalo se s vama, jel? Svaki leš je svestna žrtva, junak pravi. Sad ne ulazimo mi od pojedinca do pojedinca, ljudi sa puškom u ruci ginu zato što su mobilisali tu su desu. Sad kada bi smo mi svakog pitali da li baš on to hoće ili ne, da li sa to svesna žrtva ili ne, u tom smislu to je sada već posebno pitanje. Ali mi nekako ta ideja da se zaljuljeno carstvo survalo sa njima, odnosno nekako kad uvek okrenem i na ono što je u životu bitno, to je da, i to me opet ja koji uvek ne kažem da sam moralni čistunac i ispravan, ali to je negde imperativ u životu, da nas tuđe izdaje zakletvi ne oslobađaju zakletvi koje smo mi dali, odgovornosti koju mi imamo, i da su teška vremena ili teška iskušenja pred kojima se nalazimo kao pojedinci, ne mora vreme uopšte da bude teško kao tako, je zapravo proba zakletvi koje smo mi dali. Da to što je taj rat trajao u Mitrovici 4 dana, što su to neki ljudi izginuli dok su neki drugi pobegli iz grada, to ne znači da je ni sve bilo uzalud, niti da je bilo bez veze, nego samo kaže da su neki ljudi ipak uprko svemu ispunili svoje zakletve. I onda kad to čovjek tako posmata te stvari, onda to čak može da bude i svečanost, a može da bude i nekako veselo trenutak. Ja mislim da je tužno samo u onoj meri u kojoj mi ne doživljavamo da na takvim obeležavanjem takvih nekakvih događaja zapravo mi bi trebali da obnavljamo sopstvene zakletve, ali ne samo prema kako ono kralju i otadžbini prema državi, nego jedni prema drugima, prema sredini u kojoj smo, prema bližnjima, prema stvarima koje smo u suštini u krajnjem slučaju opredelili da radimo u životu, trudeći se da ih radimo na pošten način. I onda ja to nekako tako ne gledam to kao ni kao tužno, ni kao ne znam kojemu racu nekako mrtvim ljudima nešto tu sad kao neko izginuo, pa mi sad tu nešto. Ne, nego samo da vidimo gde smo mi danas sa našim zakletvama i da se setimo da i mi dugujemo nekome nekakve zakletve, pa da pravo da sudimo tim ljudima u tom aprilskom ratu koji je bio tako tužan i tako kratak, imamo pravo da im sudimo samo ukoliko mi na kraju našeg životnog puta podvučemo crtu i možemo sami sebi da kažemo da smo neke svoje lične zakletve ispunili ili nismo. Pa ako nismo, onda nemamo pravo. Mislim, ni onda nemamo pravo, ali u tom slučaju ako nismo, tek onda nemamo. I sad ja, to kad ja tako pričam ljudima i sad smo davali tu neke izjave, vidim ja da to ljudima baš i nije mnogo, mnogo pravo. Nekako mislim da je ljudima lakše da pristupaju prošlosti kao prosto prošlosti, nečemu što, eto tako, nego nečemu što je i dalje vrlo, vrlo živo, ja tako prosto. Mislim da ponekad malo i dosađuje ljudima sa tom mojom pričom, ali šta ću, ne umem drugačije. Ma dobro, ti si mladi, okrenut ka budućnosti, naravno. Pa vidiš to što si zapazio od zakletve koje se daju, na primjer kad vojnik ode u vojsku i položi zakletvu,
Pa onda kad se sklopi brak, pa se isto tamo nešto potpiše i da neka reč, pa potom krštenjem koje je svesni čin odluke, ja sam vernik, pripadam tom i tom pokretu, i to su neke zadate reči. I sada ispuniti ih, to je kao zbog svoje zadate reči i svoje slobode koju si dao kao obećanje, to je jedna stvar. E sada, vidiš, javlja se tu i ta moć koju ima jedan pojedinac da on održi ono što je hteo i za što se uhvatio, iako ima ona narodna dala baba dinar da uđe u kolopadu i dala dva da izađe, ali uprkos tome istrajava. E sad, ako se uđe u pogrešnu koaliciju, recimo iz neznanja, iz ko zna prevare i kako god, ili potkupljivanja, pa onda čovek dođe k svesti, opet ima slobodu da iz toga izađe i da promeni svoj stav. Mislim, dobro, tu nam je ta sloboda nešto što je bitna. Tako je, mislim, što nekako uvek to su uvek procesi, ali mislim, Da, procesi. ja spadam u onu kategoriju ljudi koja je nekada spremna da, ne nekada, nego koja je spremna da, kako bih rekao, mislim, sad ne rekao toplu vodu, spremni se da podržavam i nekoga ko mislim da je u pogrešnom vagonu, a ko je tu zato što to je Veruje. njegova istina, da nekoga ko zbog toga i kažem, danas je ispalo ništa lakše nego izaći na pravi put. Odnosno, ne izaći na pravi put, nego danas je ništa lakše nego krenuti se i otići na drugu stranu i reći, pa to je bilo, ja sad ovdje. I zato mislim da nam je, da će biti nekako sve teže za prepoznavanje, ili možda nije, možda će se to i dalje lako prepoznavati, ali će se teže konstatovati šta je zaista, jer je to proces, jel, promjena svesti i saznanja, šta je zaista opet neka vrsta tog lakšeg, šireg puta, pa sad prelazimo vamo, prelazimo tamo. Ono što mene u tom smislu nervira i kada govorimo o svim tim našim zakletama je to što mi zaista živimo u vremenu kada je apsolutno sve, možda smo to nekad i pričali, što je apsolutno sve dopušteno. I što nekako ljudi imaju tu sklonost da amputiraju sami sebe, one delove sopstvene svesti, savesti koje im ne odgovaraju, pa onda ono što je nekada bilo, sada to prosto više, jel ni na koji način, sad smo tu gde smo. I ono što je najgore, moje iskustvo su takva da ti ljudi najčešće očekuju od zajednice, od sredine u kojoj su, da ta sredina to tako prihvata kao potpuno normalnu stvar. I onda kada vi kažete ljudima iz svog okruženja da to baš i nije normalna stvar, onda ste vi taj ko pravi problem. I onda ostajete, sad govorim iz lične perspektive, onda bukvalno ostajete bez prijatelja i to prijatelja sa kojima ste bili prijatelji na duži vremenski period i onako ne samo da ste bili dugo s prijatelji, nego ste i zaista bili vrlo, vrlo bliski, a onda vidite da ti ljudi ipak neke stvari rade koje vama postaju neprihvatljive, to prosto više nisu ti ljudi. Sad nema tu nikakvih svađa, rasprava iz slobode, svako bira opet svoj put, samo iz neželje da dolazim u raspravu sa nekada meni bliskim ljudima, ja se samo okrenem i odem. Jer ja prosto nikada nisam očekivao od prijatelja, od ljudi, niti da meni neko povtorava, niti da ja nekomu povtoravam. Nego upravo suprotno. Ja prvi nemam potrebu da ćutim, kao što mislim da ni moj prijatelj nema prvi potrebu da ćuti kod mene. To nije sada ja sad tebi prebacujem zašto si se ovako obukao ili onako, ali neke stvari koje su nas činile prijateljima, ako to više ne radi, onda nema svrhe. Jer nekako polako počinjem da gubim, pokušavam, baš smo danas pričao s ovim kolegom jednim o tim stvarima, vratili smo se s tog obeležavanja, i onda pokušavam nekada da razmišljam, i to smo se možda nekada dotakli, šta je to što čoveka čini dobrim čovekom. Ja ne želim da uđem u tuđi privatni život. Sad možemo i tu da ocenjujemo da li sam ja dobar čovjek ili ne, ali to je ono što smo pričali i o Ljotići Nikolaju. To može da zna jako mali broj ljudi, pa da meni sudi kojima se ja poveravam i od kojih tražim neku vrstu, koji zaista znaju do kraja. Ili bar ako uzmemo do kraja ono sve što ja želim nekome da kažem. Ne? Nešto ipak može čovjek ipak drži za sebe. Sada ajde da ne ulazimo u tuđe privatne živote. Ali kada govorimo o onome što je javni moral, što je javna stvar, neke stvari, kažem, ipak, i onda dođe čovjek u situaciju kako da proceni dobrog čoveka. Šta je onda uopšte i gde je ta granica
do koje je neko dobar čovjek, za koga ja mogu da kažem da je dobar čovjek. Pri tome ja ne očekujem, ja sebi ne mislim da sam dobar, niti očekujem da sam dobar onima oko mene. Nemam ja taj problem, svako svoje. Ali prosto dođemo u situaciju da teško ti tu sad možeš da nađeš dobrog čoveka. Ja ne znam kako, meni to sve postaje sve teže, teže, kao što mi je sve teže i teže da budem sam. Kada ja to ne želim i pod nekim uslovima, ali kada se čovjek okrene, onda dođem u ovu situaciju pa se pitam, pa nije moguće da je sve u drugima nešto, vjerojatno i u meni. Ali kažem, kako ja ne mislim da sam bolji od drugih, onda smo svi zajedno u istom problemu. Samo kažem, ako ljudi nisu spremni da ne razumem pa da ljudi idu e sad govorimo o ovim stvarima, ja, od groba do groba, od datuma do datuma, od tačke do tačke, i da polažu neke vence, to je ono manifest, ajde, da ne ulazimo u to što se zaklinju za nečega drugog. A onda kada neke stvari treba da dođe na probu, onda to ništa ne vredi. Ja razumem da čovjek padne i da ustane, to je ljudska stvar, ali da nikada ništa od toga ne vredi, to meni apsolutno nije jasno. Mi, ne znam, mi mislim, više to i ne čitamo, ali hajde da kažemo ono što bi trebalo da bude, ono što jeste, zaklinjemo se iza narodnih liv, da su to ljubavne pesme, da su epske pesme, u zavisnosti od toga da li vijamo momke ili devojku, ili nam se nosi britka sablja, je li, pije rujno vino, ali kada dođe na proveru to čemu nas te pesme uče, što nam je deo lektire u školi, vi vidite da toga apsolutno više nigde ne. I onda meni to je ono postaje apsolutno prihvatljivo. A ja razumem i da Marko nije baš bio takav kakvi smo ga mi namalali. On, razumem, ali nam je taj Marko takav kakav je trebao, zato što smo mi još gori od njega. Onda daj na nekoga da se ugledamo. Ako već nemamo pravo, nego smo našli nekog iz istorije koji ne odgovara onom što smo od njega napravili, ali treba nam neki ideal tipski borac za narodno pravo, socijalnu pravdu i poštenje, što nas čuva od Turaka. Ali kad mi sami sebe, i onda evo još to, pa mislim, onda još jedna stvar je to, kada pogledate iskustva, ne znam, Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata, svega što nam se dešavalo, i ako kažem, posle svega toga mi koji smo dočekali da smo živi, zato što su tamo neki naši očevi, dedovi, pradedovi, svo to stradanje preživeli, izvukli se iz ko zna kojih jama, pećina, kaljuga, prešli Albaniju, nisu prešli Albaniju. I onda kada je sve to prošlo, smo mi došli do toga da mi koji smo to uspeli da preživimo, možda ne ni svojom krivicom, eto, Bogu hvala, pa nam se tako zalomilo, jedni druge tako. To, maltretiramo, zavitlavamo, zezamo, eksploatišemo, gledamo ko će koga da iskoristi. Mislim, meni je to je nepoštovanje i prema toj žrtvi i nedostatak zahvalnosti prema činjenici da nam je Bog dao da mi budemo ti koji su preživjeli, a tamo neki drugi, neče, tuđa djeca nisu. I onda je meni sve to toliko strašno kada vidim da ljude apsolutno ni na šta ništa i ni na šta ne obavezuje, a da se svi zaklanjaju iza velikih reči, da je svima stalo do slobode, do poštenja, do pravde, da kad počnu da pričaju kako, eto, mi nećemo zaboraviti žrtve, mi nećemo, mislim da smo mi to sve već zaboravili, jer životi koji mi živimo i zajednica koju stvaramo nije doslovna činjenice da smo mi živi zahvaljujući nečijoj smrti i nečijoj, Bogu hvala, nečijoj volji da mi budemo ti koji će biti živi. I ništa nismo naučili, onda nam se to tako non stop poravlja. Ne mislim istoriju u smislu stradanja, nego to takvog neljudskog, ili opet da se vratimo što smo kad god pričali, možda baš ljudskog. Jer od pada do danas to što se mi čudimo kako to neljudsko, isto vrlo ljudsko, jer čovjek je takav. Misliti da čovjek nije takav, pa se frapirati na činjenicu kako to čovjek tako može, to je već odavno izlizana priča. Može čovjek svašta. Što bi rekao Milan Srte Protić, jedan i Hitler je jedan od nas. A to nekako uvek zaboravljamo kada počnemo da se bavimo pojavama kao što je bio. Tako da, eto, mislim, mi smo rekli da ćemo pričati o Jugoslovenstvu i tome, ali se i ovo tu na neki način naslanja, jer je u Aprilskom ratu nestala ta država i zapravo počeli smo priču o zakletvama, o idejama i u suštini jugoslovenske ideja je bila taj poklanja moglo da bude pravednije, lepše ili bolje nego ovo društvo koje nas je u to klanje i uvelo. Da, dobro, ti
daš i ideju i kažeš i daš i levu i desnu stranu i sam sa sobom već da dovršiš misao koju si počeo, tako da ja skoro i ne moram, samo mogu da te slušam bez komentara. Ali ovo što si kazao, mislim da insistiraš prvo na autentično integrisanoj ličnosti, da je dobar čovek neko ko drži do svoje reči, drži do tradicije, do onoga što je bilo, poštovanje i znanje kuda to vodi. Dakle, da ima neku orijentaciju, da ne ide ono levo desno kako vetar duva, znači čovek bez ideje i bez stava. Pa si spominjao savest. I sada to kako ima svoju savest, tako ima tuđu, to jest neko je nekome savest. I onda setih se jednog detalja iz manastira, slušala sam to kako se užasava jedan svešteno lice koji je razgovarao s monahom kome je nadređeni, pošto je poslušanje uvek bitno, rekao da tamo u manastiru neku mačku i mačiće koji su se pojavili da ih on likvidira. I onda on ovaj se njegov sagovornik začudio, pa kako si mogao, pa kaže on mi je rekao. Pa da li ti osjećaš sad nešto da ti je neprijatno, neki osjećaj krivice? Kaže ne, to je greh na njegovu dušu. E sada, da li je to moguće da greh ide na tuđu dušu, bilo u kojoj situaciji, pošto neko komanduje, a ja slušam, od vojske do evo manastira i svakodnevnog života. I onda, na primjer, kad muž kaže ženi, pa ti si kriva, pa ti si majka, pa ti si ovo, a on nema. Isto sada učitam, pošto ovo oko bogomoljaca, pa sam došla do neke literature jednog bivšeg, to jest bogomoljca iz Sremske eparhije, iz sela Jakova, koji je pisao i pesme i sve on to sam sakupljao i pa je došlo u moje ruke. I onda tu imam iz 87. onaj crkveni kalendar u kome su i tekstovi i vidim tu sada ima veliki broj radova i sve ono što su pričali o beloj kugi, o čedomorstvu, o abortusu i tako dalje. Znači jedno 18 stranica, možeš misliti, tog kalendara posvećeno je tome. I sada tu ovaj koji istražuje, kaže sad osjećaj krivice, na ispovesti. Uglavnom se žene ispovedaju da su one pogrešile. Međutim, pita ovaj sveštenik, da li kaže se muževi ispovedaju što su njihove žene uradile abortus, kaže nikad. Ne, oni imaju druge grehe koje ispovedaju, a to su preljube. E sada i to su neki zaveti, i to su neke, evo i narodno, bela kuga, propado smo sami od sebe i od tog međusobnog neprijateljstva, kako ti kažeš, da čovek čoveku bude dobar i da jedni drugima pomažemo, ono mi međusobno se delimo i ajde što svako ima svoje mišljenje, to je normalno, ali što radi jedan protiv drugoga, to već nije normalno ni ljudski. I eto, ta manjina koja stoji na svojim nogama i misli svojom glavom, što ti kažeš, neću da ćutim i ne osjećam potrebu da ćutim, hoću da kažem, pa svidelo se to ili ne. A što se ovoga tiče, ja opet samo ja non stop to moram uz tu ogradu da ja ne govorim ovo, rekao sam baš ovom prijatelju, kolegi što smo danas bili, rekao, pre nekako je išao i sad negde se nadovezuje na ovu priču, išao je, možda sam to i rekao, kao je da se ispovedio, se nikada nije ispovedio zapravo, što bismo rekli, kao što Bog zapovede. Obično to ovde ide sve što je prebacio Pitrahiji, pročitao onu oproštenu molitvu i to je to. Nemo, pitaš, jesi pravio velike grehe? Nisam i ajde. I sad ja, prema što kažem šta hoću, ja nastavim samo što ste vi rekli, čisto da se ja što put ogradim, ja sam mu rekao, ja tebi ovo govorim iz pakla. Ja ne govorim ovo kao bezgrešno, nego računam da ti ja ovo iz pakla delim savjet, a ti sad odvoljeti. Ja, tako. I sad ja i ovo i dalje govorim kao neko iz pakla, a ne kao neko ko je bezgrešan iz raja. I sad on odlazi da se ispovedi, sad mi tako pričamo, sad hoće da ode kod mog brata zato što Miljana poznaje preko mene i sad računa, bit će mu lakše kad je tako malo, sad tu svašta čovjek treba da kaže, pa ajde računaš, taj će ti neko ne preskočiti nešto, jer sam mu ja rekao da je Miljan možda što se toga tiče vrlo, vrlo strog što se tiče tih stvari.
I mislim da je u tom smislu i u pravu što se tiče toga. Ali da ume da priđe ljudima, niti koga osuđuje, niti mu je cilj, bilo šta ume. Mislim, jer on te stvari doživljava jako ozbiljno i kao suštinu svog poziva. Sve ovo drugo, kako on kaže, hoće li imati cvetosavski dom ili neće, hoće li imati ovo ili ono, to je sve manje važno. Najvažnije je život parohije, život crkva, sve ovo drugo je sekundarno značaj. I sad smo se dotakli tog pitanja oko ispovesti. Ja kažem, i to mu je Kajo Miljan u krajem slučaju i potvrdio, ja kažem da nije, rekao, ako ti znaš da, pa kao, eto, meni je popa tako rekao, i to sad na čija, kome greh. Jer on, ti sad misliš ti nisi ti, jer tebi je popa rekao to tako može i to sad tako može, sad ti ispovedaš. Ali rekao, ti si, ja mislim da su ljudi pozvani, pogotovo danas, i da odu van toga što neko kaže u smislu da si ti i pozvan da malo nešto naučiš o toj crkvi čiji si deo, o načinu na koji stvari funkcionišu. Pa ćeš vidjeti ima ovo i ovo. Onda ti idi kod svog pope pa kaže, oče, ja sam video to. Ajte onda ovako, pa ja neću tako, pa ja hoću ovako. Pa ako ne možeš drugačije, ti onda traži nekog drugog. I onda mu je naravno mi je rekao to, da mislim, zna se šta je ispovest, zna se kako se ljudi ispovedaju. I ukoliko ti znaš, ne može biti krivica možda može da bude na nekoga da ti zaista, ali moraš, to se nije pitanje kako vi i ja o tome mislimo. To je sada najintimniji mogući odnos čovjeka sa Bogom i sa samim sobom. Koliko si ti pošten u svojoj konstataciji da ti zaista nisi to nešto znao. Neke stvari. Da ti zaista nisi bio upućen u to i da ti je taj neko rekao tako. Govorimo o ovim bezazlenim stvarima. Da nekog ubiješ, mislim da tu bilo koga za bilo šta, mislim da tu nikada ne može da bude kriv. Pa ja ne bih čak rekao ni da je taj koji ti je to rekao uopšte kriv. On je kriv sebi, nije kriv tebi. Ja bih pre svega rekao da je taj neko kriv sebi jer tebe navodi na nešto i time greši i on. Jer za mene je to ako ja vama kažem da vi nekog ubijete, ja da sam pravedni sudija, ja bih vama sudio kao da ste već ubili. Vi to niste uradili, vi fizički, ali ste rekli nekome da nekoga ubije, dakle ubi ga u moje ime. Dakle, opet ja sam taj koji ubija, a ti si prosti egzekutor koji tako nešto. Ali mislim da za sve treba, to je kao ono pitanje oko Adama i Eve. Ne može biti kriva samo Eva, niti mogu biti krivi samo, niti može biti kriva samo zmija. Svi tu imaju određeni deo krivice. Ne može, mislim, ja sam odavno prerastao te dečije bolesti, da mislim da stvari u odnosu između i momka i devojke ili muža i žene, kao što su preljubili bilo šta drugo, nikada ne može da bude krivica jednog. Što ne znam, možemo da merimo ko je više krivi, koje stvari ne treba raditi bez obzira na nešto. Ali kada se već nešto desilo, onda uvek postoji makar deo krivice i kod onog drugog. Mislim, u nekim situacijama se te stvari lakše rešavaju, recimo kada sad toga više nema, kada su ljudi izvođeni pred streljački stroj, tako onda od 10 ljudi u streljačkom stroju niko ne zna ko ima meta koji ubije. Oni imaju ili manevarsku ili one kako kažu ćorke i jedan ili dvojica samo imaju pravi metak. A municija se puni tako da niko ni 10 ne zna ko je. Baš zato da niko ne bi osjećao. Svi oni znaju da je to tako. I onda je čoveku lakše jer svako može za sebe nekako da misli da je kriv, a u isto vrijeme i da nije kriv. Dakle, čak i u tim najeksplicitnijim mogućim situacijama se ili bi bar trebalo voditi računa upravo o ovome što pričamo. A dakle, svaljivati krivicu isključivo na drugog, to je nemoguće. Sad pitanje je kako se tu čovjek postaviti spram sebe. Jer recimo, ja imam taj problem. Ja znam lično da nisam nikome ništa ukrao, da nisam nikome ništa prevario, da nisam radio gomilu stvari da nikome mogu da zamerim jednom broju ljudi oko sebe. Nisam alav na pare, ne bih uradio ništa za više novca, za moć, za ne znam ja šta, pa da sad ja tu neku nešto. E sad onda se bi čovjek postavljao pitanje, ako već i pričamo o tome da je krivica za opšte stanje stvari nije samo na jednoj strani, onda se ja pitam, da li ja i ovo što radim, radim dovoljno dobro? Da li ja to radim dovoljno kvalitetno? Da li ja u krajnjem slučaju to radim sa dovoljno vere? Jer ako ne radim sa dovoljno vere, a mislim da je tu zapravo moj problem, onda, pošto sam ja bacao kladivo, pa kako su mi govorili, nema ti tu šta da vučeš mnogo kladivo na snagu, nego pusti da fizika odradi svoj posao. Ti se zavrti na pravi način i u pravom momentu ispusti kladivo iz ruke ako misliš da ode najdalje. Ako to ne radiš kako treba, ti ćeš onda
upotrebiti snagu, povući ćeš kladivo i onda ćeš, u suštini nećeš mu dati dodatnu snagu, nego ćeš skratiti putanje, ćeš ga cimnuti ka zemlji. E tako i ovo, da stvari koje radim, a mislim da su lepe, fine, dobre, plemenite, radim sa dovoljno vere, možda bih ja nekad nešto više i uradio. I ja zapravo tu proveravam i na neki način i svoju krivicu i svoju veru. I ne bih mogao, kada bi povukao crtu da vidim učinke, mislim da mi je vera isuviše slaba i da je daleko to od onoga što bi mene moglo da zadovolji. Da. Ja samo kažem, sa svim stvarima koje pričam, ja samo pokušavam sebe, i to sam pričao nekoliko puta, pokušavam sebi da ne dam mogućnost da zgrešim na ovim drugim poljima. Jer ja toliko protiv toga lajem, da bi to bilo toliko očigledno da ja uradim, da bi to bilo isuviše strašno. I onda ja to na taj način pokušavam sebe da obavežem. Ali kažem, ne može nikada biti drugi kriv, kriv je onaj ko posluša i pogotovo ko se zaklanja iza drugoga, to mislim ne bi u krajnjem slučaju u Nimbergu nakon drugog svjetskog rata, ovi što su im sudili, nacisti su se branili tim poštovanjem zakona. Oni su ljudi samo radili nijedno, aj baš nije nijedno, ali sva ta ubista i sve to po koncentracionim logorima, sve je to urađeno po slovu zakona. Kao u krajnjem slučaju i Srbi što su prolazili u NDH. Malo je tu to bilo to, tako bilo je, ali svo to odvođenje ljudi, njihovo evidentiranje, zatvaranje po logorima i maltretiranje, sve je to rađeno po slovu zakona. I šta ćemo sada da kažemo? Nismo mi nego zakon. A neće to baš biti tako. Zakon donose ljudi kao što ljudi naređuju jednim drugima šta da radi. A ako su slobodni, onda zna se šta je sloboda. E sad, to je pitanje zaveta. Ko nije spreman da plati cenu slobode, taj će se zakloniti za drugog. Ako je spreman da plati cenu slobode, taj će ići tim svojim putem, pa sad šta god ja o njemu mislim. Mislim, ajde sad da ulazimo tu, da li je baš svaki put, da li je put poroka i put slobode. To je sada, ja bih rekao da nije, ali A ima ona ljepša. put slobode od poroka, a ne Tako zapor, mislim. je. Tako je. Put slobode bi bio, kako kaže ovaj, da radim ono što neću, a ne da radim ono što hoću, pa da me to što ja hoću ubija i izjeda, nego da se oduprem onome što nije Da. dobro za mene. A tu ti je pitanje dobrote, šta je dobro, šta je opšte dobro, šta je dobro za mene, šta je dobro za drugoga i ti si postavio šta je dobar čovek. I naravno tu imaš i problem perfekcionizma i apsolutističkog zahteva da čovjek mora biti dobar. I večito vidiš ti u nauci mi imamo taj antropološki optimizam i pesimizam ili to da je čovjek dobar u svojoj suštini ili da je zao, da je jedan drugome vuk, a ne Bog. Znači sada imamo tu meru, ti si kazao dovoljno vere, a i dovoljno mere. I ono kad se zavrti, to ti je lepa metafora, ne možemo očekivati previše, jer onda ulazimo u perfekcionizam. I najbolje je kada smo u realnom odnosu prema samome sebi i prema drugome i orijentisani ka onome što je dobro. A šta je dobro? Ja lično mislim da to svi znamo i da nam je ta dobrota urođena i data. Ja to rekoh da smo mi iz raja poneli tu sliku Boga u sebi i da se večito borimo hoćemo li je očuvati ili ćemo je zgužvati i nekako sahraniti, a što ljudi ceo život se bore kao korov, kao nešto nas guši, ali ajde ne damo ni u sebi. To je taj rad na sebi. Zato je ispovest, zato smo stalno budni da se odupremo iskušenjima. I naravno najviše se time bave oni koji su na tom putu, kao što su monasi, pa onda imaju večite borbe danju i noću, ali i svaki vernik. E sad, nekome nije to lako. Ja sećam se, moj deda, on je bio bogomoljac i onako baš ekstremno posvećen tom bogomoljačkom pokretu i kad sam ga ja jednom pitala, deda, šta ti misliš za mene, da li ja da krenem tim putem i da se posvetim veri, meni se to sviđa. Kaže, jeste, to je dobro, ali nije lako i ne može to svako. Znači, to je Istina. borba i sa samim sobom i stalni napor da se ostane sa slobodom koju imaš i svešću u sebi.
A uvek ima iskušenje i sećam se, on je napisao nešto oko toga gde su iskušenja bila bogomoljcima u selu. Kaže, evo mi se ovde okupljamo, ali kafana nam je postala veliko iskušenje, jer ono, znaš ti koliko je kafana bilo i na svakom ćošku, to više nego crkava. I kaže, teška je to borba jer tamo je lakši put i širi put. Tako Da. je. Ja samo ovo oko perfekcionizma imam neku drugu vrstu straha. Ja imam, ja znam to što i to su pričali za tebe, onaj kada on kaže da ići ka tome, ali ne gajiti nikakvu nadu da se to može ostvariti. Ali uprkos nemogućnosti da se ostvare tako visoko zadati ciljevi, ne treba da pitaš koliko košta. Samo nemoj da misliš da ćeš taj cilj. Taj cilj, kako bih rekao, je da nije Hristos, ne može biti. Opet mislim da se često desi jedna druga vrsta iskliznuća. To je da kada ljudi i u životu, i u politici, gde mene politika zanima, možda sam ja to odatle i preneo, možda to baš nije toliko ni sravnjivo, ali meni se tako čini iz ove druge nauke koju zapravo ja studiram, to je da kada ljudi u stvarima polaze od objektivnih datosti, oni su često spremni da i ono što im omogućava da preskoče to što mi zovemo objektivnu datost, oni to ne rade. Jer nekako mi se čini da i to real politika, realno, pa poći od onoga što imamo, pa da vidimo šta se tu može, to čoveka drži u okolini. I vi kada pogledate, pa ja kada pogledate oko sebe, šta mi realno možemo da uradimo u ulici, u kojoj smo, pa možemo da štrik pa da se obesiš ili da odemo u kafanu. Mislim, jako malo čovjek može da uradi ako se povodi za nešto zovem pritisak strukture, pritisak datih objektivnih okolnosti. Ja mislim da, kako kaže, svet stvaraju otpadnici i eretici svaki u svom vremenu. Dakle, da uprostimo, odnosno oni koji su utopisti, koji su zaluđenici, koji ono, ludi Hrista radi, koji i urodivi Hrista radi. Ne kažem ja da sam ništa od toga, ali to su duhovi koji zapravo menjali svet. Oni se možda i ne vide, to ne mora da bude Galileo Galilei, kako će sada da gori na lomači svoje istine. Ali ja kada mi neko počne da priča o objektivnim okolnostima, ja to savršeno poštujem i razumem ja tu logiku, ali meni je to, možda sam ja slab. I tu zapravo pravim granicu zbog sebe, možda bi mene to odvelo u tu neku vrstu trulog kompromiserstva. Jer bih ja mogao da kažem, pa objektivne okolnosti nalažu to, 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 to i to, pa kada ja uradim to, to, to i to, onda ću ja, što bi rekao, ovaj moj drugar, ne radi se to tako, nego ti lepo sve to nešto iskoristiš, pa staviš svoju zastavicu na svoj radni sto i onda ti rešavaš. Jeste, ali kogod se, kako kaže, penja se ja u to vaše uže, kogod se penje na tim lotrama, taj se nikada nije popeo, na kraj nije izašao kao što je bio na početku. Ja ne znam takve primere. Da su ljudi ostajali isti, sve imajući visoke ideale, ideje, plemenite ciljeve, a koristeći se objektivnim okolnostima. Mislim da zamka satanska, bar kada govorimo o ovome svetu, jeste upravo ta. Te objektivne okolnosti su zapravo ta kljusa u koju čovjek upada i iz koje ne vidi izlaz. Možda zaista nije lako videti izlaz, ali ja nekako mislim da, što bi rekao, zato ja volim, kako kaže Marks, nama da bismo ušli u kapitalizam, odnosno u komunizam, treba nam nužno kapitalizam i što razvijeniji, jer što razvijeniji kapitalizam stvara veću eksploataciju i to stvara radničku klasu koja na kraju likvidira kapitalizam. A opet ja ga volim takav kakav je, sad to Zoran Marković kaže, to su sve gluposti, nama ne treba kapitalizam, mi možemo etičkim, duhovnim razvojem, da ne bio ateista, tim moralnim razvojem, oslanjanjem na to solidarnost, zajedništvo, zadrugi, sve to da preskočimo tu fazu kapitalizma, nama to uopšte ne treba. I predavati se objektivnim okolnostima, pa reći sad nam to treba, znači nikada ne doći ovamo, kao što praksa pokazuje da šta god ko misle o komunizmu, ali govorim samo istorijski, nikada nismo ušli u tu fazu, zato što su nas te objektivne okolnosti ili su oslabile taj socijalistički pokret na zapadu, ili na istoku smo dobili, kako kažu, ne privatni kapital, nego državni kapital. Hoću da kažem, te objektivne okolnosti ni na istoku, gde je taj komunistička revolucija, kakva god bila pobedila, nije rasturila te objektivne okolnosti i stvorila novu vrednost, nego je postala isto to još gore, još teže, još odvratnije. Tako da ja
to objektivne okolnosti meni to znači, eto, samo tako, čisto da Izdom. vidim gde sam, ali u suštini nemam ja, meni se kažu utopisti, idealisti tu mnogo bliže. Ja sam, čak i po cenu, tu se vraćam na pitanje Jugoslavije, čak i po cenu skupih grešaka, istorijskih, svakih drugih, ja mislim da je mnogo bolje preći reku ili udaviti se u pokušaju da se reka pređe, ne stati na ovoj obali iz straha da ću ja to uspeti ili ne. Kaj ja znam da ću uspeti? Gdje pa sada uspem, onoliki su se Nema podavili, garancije. pa mogu i ja, pa kad nas se dovoljno udavi, onda će neko prepešačiti preko nas. Nekad će neko preći na tu stranu. Da. Tako da sam ja tu, totalno slobodan. Dobro. Jel ćeš i u ove godine učestvovati na konferenciji? Hoću. Pa, samo mi pošalji temu o Mislim, hodočašću. posle mi smo pričali, zaludan čovjek, zamlačen, sad bi ja rekao, da, hoću, poslat ću ja do kraja, pa danas, sutra ću ovaj kasnije koncipirati, pa ću vam poslati. Super, jer ovaj hodočašće možeš prilagoditi na svoj način i nekoliko emisija smo posvetili tome i rekoh sad pravimo program i 12. maja se i vidimo i bit će zanimljivo. Hoću, Evo, hoću, najedno se. eto, nadaš se. Ja uvek volim da sam u dobrom društvu i ovaj, sviđa mi se tvoj način razmišljanja i ta sloboda i ta energija i rečitost i političko poznavanje i versko, znači sve si ti to uklopio i stalno se to kreće. To mi se sviđa i sad čitala sam ove narodne poslovice, pošto ti tražiš dobrog čoveka i pričamo o dobroti i delotvornoj ljubavi, ovaj, kako je Vuk zapisao jednu narodnu, kaže, s kim si do podne, takav si od podne. Što znači koliko mi jedni na druge utičemo i zato je važno što ti kažeš s kim se ne slažeš. Bolje da nisi u društvu nego tražiš Tako, one koje, tako. s kojima imaš Tako je. dodirne tačke, ali apsolutno. A Da. dovoljno smo i svesna bića da nema potrebe da produbljujemo sopstvene jazove. Ako Tako stvari je. prosto više ne rade, ne rade. Niti svako da se ima pravo i na svoju slobodu i na svoju istinu. Ja nemam nameru da nekoga, ni, kažem, ni svoju decu, a da nisu mali pa ih nečemu učiš, a pogotovo odrasle ljude, ja sad nekome solim pamet, tako neko treba se ponaša u životu. Samo kažem, prosto, nemam ništa, sve sloboda, široko cvetno polje, samo ja ne bi da berem to cveće, ko hoće neka bere, ja ne bi, meni ne treba. Da, vidi to što si kazao, neću drugome da solim pamet, to je ona jedna krajnost nametanja, a s druge strane Hristos kaže budite so zemlji, što znači da je potrebno biti osoljen i onda, ali kad isto je ono drugo kaže kad vas ko upita za vaše verovanje, ne treba ćutati, kažete, to je moja privatna stvar, znači pozvani smo i na to opet mudro postupanje i sa rečima i sa ubeđenjima i živeti svoj život, a kad te ko zapita ili imaš priliku da kažeš neću da ćutim. To si lepo kazao i sviđa mi se. A i ovo da budemo so ovaj i